Takmičenje u izražajnom čitanju otvorili su danas naši najmlađi, to su osnovci prvog i drugog razreda, ali za sve koji danas učestvuju, koje su to propozicije i na šta će komisija danas da obraća pažnju? Pa, obraćamo pažnju na to kako se čita tekst, koliko je izražajno, da li se prave pauze tamo gde je potrebno, da li su đaci zaista razumeli taj tekst i koliko su ga oni doživali. Ovde se ne radi samo o pukom memorisanju teksta, ovde je vrlo važna i dikcija i sve ostalo što uz to ide. Naravno, dikcija je mnogo važnija i nema potrebe apsolutno da tekst bude naučen, to jeste čitanje i više pažnje se obraća na dikciju i intonaciju nego na pamćenje teksta. Kada se radi o samom izboru teksta, to se već dešava po nekom unapred dostavljenim tekstovima? Da, svi učenici su dobili unapred pripremljene tekstove, tekstovi su isti za sve đake i tekstovi su oni koji su odabrani od strane biblioteke. Lepa je tradicija Narodne biblioteke u Aranđelovcu da neguje upravo izražajno čitanje. Pored ovoga, neguje se i čitalačka navika ove dece. Naravno, kada se probudi ljubav prema književnosti, prema lepoj reči, izraženom čitanju, tada je sasvim razumljivo da će učenici imati potrebu i sami da nešto pročitaju i da se više zainteresuju za lepu reč. Ono, za nekoliko godina, kako biste vi ocenili kako su deca se ponašali na ovim takmičenjima? Pa veoma sam zadovoljna, čak su nekako mlađi uzrasti možda još i odgovorniji što se tiče i recitovanja i izraženog čitanja. I mislim da ovakve stvari zaista imaju potrebu i da je jako bitno negovati ovu tradiciju. Ja sam Pavlović Andrej, prvi razred, škola mi je Slavko Popović. Kaži mi, Andrej, koji tekst danas čitaš i kako si se pripremio za ovo takmičenje? Pa, čitam tekst Starica Mira i Sveti Sava. Je li bilo teško? Nije bilo teško. Ti si sad prvak, kaži mi, da li ti je srpski jezik i tvoj omiljeni predmet u školi? Da. Kako si, jesi se sam pripremao ili kako si vežbao u kući? Pa, vežbao sam sam i nije mi niko pomagao. A kada je srpski jezik u pitanju, šta najviše voliš da čitaš? Pa, Starica Mira i Sveti Sava. Zovem se Sidora Glišić, razred drugi, škola Slavko Popović. I Sidora, koji tekst danas čitaš? Dečakovo ime. I kako si se pripremala za ovo takmičenje, je li bilo teško? Ne. Ti si već drugi razred, da li voliš da čitaš? Da. Šta najviše voliš da čitaš, je li imaš neke omiljene pisce, knjige? Pa, najviše volim da čak ovo čitam. Kako ti se čini danas, je li imaš možda malo neku tremu pred nastup? Ne. Ja sam zove Minja Marković, idem u prvi razred. U osnovnu školu u Karadžić, u Stojniku. Kaži mi, Minja, je li ovo prvo takmičenje za tebe? Pa jeste. Bila sam prošli put na recitovanju, ali mi je ovo prvi put da čitam. To znači da ti srpski jezik omiljeni predmet? Da. Kako si se pripremala danas za ovo takmičenje? Pa čitala sam, vežbala sam kući mnogo, radila sam i u školi sa učiteljicom i tako. Da li je tekst težak? Nije. Ti, Rastko, kao da nisi princ, voliš sirotinju. Kad si stalno s njima, bit ćeš i ti silama. U tome je moje bogatstvo, reče dečak Rastko. U blizini Remaljinog dvora, dvora bila je poljača, a reka šumarca. K dušu dalo za igranje žmurke. S decom iz dvora igrala su se. I deca Vlastelina, i deca Sveta. Najmanji Rastom bio je dečak Dobrivoje, koji je čuvao nekoliko vaca uz reku, sin Drvosića. Surovi dečanci uvek su Dobrivoje terali da žmuri da je traži, a kad neko od njih žmuri, uvek pronađe Dobrivoje da ponovo on žmuri.